Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Marko Nastić. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada naš MC, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Dobroveče! Dobroveče svima! Dobroveče, dobroveče, dobroveče! Kako ste? Ste dobro? Je izuzetna prilika da vam ja pokvarim to raspoloženje malo. Ja ne volim kad su ljudi mnogo veseli. Dobro, nema se. Znate da inače krećem od sporta, ali nije bilo nekih značajnih sportskih vesti, osim što postaje izvesno da će, verovatno, najverovatnije KK Partizan ući ovih top 8, pa sam ja te iskoristim priliku to čestim da kažem, ja sam to najavio još pre 3 nedelje. To je velika stvar. Ako sam dobro razumeo, mi bi trebali pobedimo 2 utakmice ove do kraja i da 3 tima pogine u avionskoj nesreći. Tako da, to je... Nikad se ne zna, okej? Dobro, da vidimo s ovim vestima kod nas šta je bilo. Može? Hvala. Mladen iz Aranđelovca se oženio bivšom svastikom. Sve mogu da razumem, ali 2 puta istu taštu, to ne mogu. To je stvarno... Taman se izvučeš i onda ponovo nazad. Još jedan naslov u novinama kaže, hotel za gume je sve popularniji. Smeštaj solidan, jedino je klopa jednolična, uvek vazduh. Pitanje u novinama, koliko je nezdravo puštati ljubimce u krevet? Zavisi šta ko voli. Šta više voliš, kuce ili mace? Kuce, znao sam. Velike ili male? Male, znači pasiva, dobro. Ne znam da sam rekao, hotel za gume sve popularniji, jer na kraju dana svaka guma želi malo ispuštanje. I sad ovo, ne znam, o parovima to mnogo istražujem. Ja sam u ovom svom drugom braku, da kažem. U stvari, to je moja nevenčana supruga, ili tako? To je vanbračna zajednica. I onda istražujem te odnose između muškaraca i žena da vidim gde grešim. I našao sam na naslov koji kaže parovi koji prvo imaju intimne odnose spavaju bolje. Problem je ako vam partner već spava dobro. I sad... Ja se trudim da zaspim posle nje. Ali ne znam da li da se radujem tome, nije mi jasno. Vest iz Niša, policija uhvatila mladića u taksiju sa kokainom. Znači, bio linijski taksi. Dobro, to je... Okej. Načelnik urologije urlao na pacijentkinju, kao da je došao na urlologiju. Kako da ofarbate uskršnja jaja toalet papirom? Ja ceo život pazim da tako ne ofarbam svoje. Muškarac u Pirotu uhapšen zbog šverca migranata jer je u vozilu zatečeno 12 osoba. A možda su samo Piroćanci delili za taksi. Ne mora odmah da znači da je najgori scenarij, tako, Bane? Kako ti, Bane, farbaš jaje? Teško. Lukovinom, a? Pa to trljaš jedno ceo dan, a? Jel potapaš u lukovinu ili... Potapaš normalno. Dečko me ostavio zbog osipa i svraba. Pa ako ti imaš, on nema dosta logična odluka. Osip i svrab... Osip i svrab su stari neprijatelji svake veze.
Rode u totalnom šoku zbog snega. Ove ptice sa kraćim nogama su bez komentara. Platili vidovito i Neli da im skine magiju, a onda je ona nestala. Pa dobro, to je neka magija, majko. Nije da ih je zavrnulo. Dala brdo para za operacije, a kod kuće jede buđav hleb. Ono kad ne znaš da li je tekst o starleti ili penzionerki. Zašto antičke statue imaju male penise? Dobro, mali, ali ko kamen je. Sve ima svoje. Bruka u Vranju nervozni urolog vikao na pacijente. Ko je njemu k***ci? Šta je ovo? Veliko pitanje, kakva će jaja biti u trendu za Uskrs? Ako vreme ovako nastavi, Boga mi sitna. Neće. Farba ćemo prepeličija samo. Momak iz Srbije se oženio bivšom svastikom, tako da mu je sada bivša žena svastika, što otvara nove mogućnosti. Gledamo zanimljive činjenice. Marko Jankitiću je prećeno smrću kako bi mu se dokazalo da nije u pravu da je ovde normalan život nemoguć. Akcijska cena ćevapa u Lidlu je pokazala da je borbeni duh ovog naroda i dalje tu, ali su se ambicije promenile. Predsednik Vučić je ponudio da plati kaznu umesto Dragana J. Vučićevića, ali pošto njegova plata nije dovoljno velika, morao bi i on u zatvor. Dragan J. Vučićević će u zatvoru biti ona ružna riba koju niko neće, ali kad se popije malo... Milo Đukanović nije više predsednik Crne Gore, jer su prošla ta vremena kad si mogao ceo radni vek na jedno mesto da provedeš. Dobro, ovo je izašao iz zatvora, tako da išao je samo na kviki. Veliki naslov, šta radi Biden dok je Trump u pritvoru? Verovatno je čiča u šoku da je predsednik Amerike u pritvoru. Ne znam da ste razmišljali o tome, mi smo kao stalno nešto nezadovoljni našim političarima. Uzmite jednu Ameriku, zemlju demokratije, s takvom tradicijom demokratije, koja ne može da nađe ništa bolje od Trumpa i Bajdena. O čemu mi da se nadamo, da? O ovome što imamo. Kako izgleda život u severnokorejskim zatvorima? Mučenje, prisilni abortusi, jedenje insekata i glodara. A kad izađeš iz zatvora, sve to isto samo se ređe jede. Vrlo zanimljiv naslov, na švercu Indijaca zaradila oko 250.000 evra, jer ljudi koji vežbaju jogu se lakše popakuju. Talibani zatvorili radio koji vode žene. Samo su im talibanuli unutra i... Tesla lansirao svoje pivo. Pije se na izmeniču. Gledamo vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 7. april 2033. godine. Nova sezona popularne serije The Last of Us počinje u ponedeljak. Radnja se dešava u postapokaliptičnoj Srbiji jer su srpski radikali mutirali i raširili se po čitavoj zemlji. Fudbalski klub Radnički iz Sremske Mitrovice nastavlja da niže sjajne rezultate. U pobedi nad Partizanom u polufinalu Kupa, predsednik Fudbalskog saveza Srbije Branislav Nedimović postigao je 4 gola, od toga 3 fantastičnim udarcima rukom. Ove nedelje je prvi put primenjeno novo letnje računanje vremena, dok je u eurozoni sat pomeren sat vremena unapred. U zoni Srbija sat je pomeren sat vremena unazad, a kalendar godinu dana unazad. Ovim tempom bi trebali da za 10 godina imamo vreme koje odgovara situaciji u zemlji. PRDC Željka Mitrovića potpisao novi ugovor za isporuku dronova IK Kamikaza. Nova serija dronova IK Kamikaza po lansiranju bešumno zauzima poziciju na željenom mestu i na teritoriji protivnika uzme konopče i obesi se na luster. U redakciji Informera održana je promocija knjige Dragana Vučićevića. Knjiga je emotivna ispovest, a ujedno je svojevrsni seksualni priručnik pod nazivom Trebalo je da platim kaznu, a ne da idem u zatvor. Gledali ste vesti koje će biti. On toliko loše izgleda da ni u zatvoru niste li ga zadržali.
nismo u tolikoj frci uvijek. Kurir, ovo je sin Ekrema Jevrića. Živi i radi u Njujorku, ne izlazi iz teretane, obožava skup sport, a tek da vidite kakve mišiće ima. Grudi, biceps, biceps, grudi, eto šta zna. Pamela... Pamela Anderson u Južnom vetru, ne znam jeste čuli to. Pamela Anderson će glumiti u Južnom vetru. I sad je Ćuta zadovoljan, jer bar ima nekoga da čuva plažu. Još jedno zanimljivo pitanje, čime se Milica Milša bavila pre glume, jel zna neko? Manekenstvom. Igrala je po domaćim serijama. Na redu je Dnevnik Malog Aleka, hronični prikaz detinjstva našeg predsednika kojim se, evo, bavimo već neko vreme, jer ja verujem u to da detalji iz našeg detinjstva tačno objašnjavaju kako smo na kraju ispali ovo što smo ispali. Tako da, lupam sad, kad bi se sve vratilo unazad, ja bi sigurno našao razlog zašto sam komičar, Demon, ja bi sigurno našao razlog zašto izabru instrumentu. Dnevnik Malog Aleka. Dragi dnevniče, kako grozno proleće. Hladno je, kiša pada. Prosto da čovek ne izlazi napolje. A moj drugar Vučko i neće. Išao sam u Kraljevo kod mog druga Peđe, ali me nije vodio da jedemo kraljevački specijalitet, lososa. Možda je losos poskupeo, a Peđe je štedljiv. Stigao sam da odem i na ekskurziju u Veronu. Bio je sajam vina, a ja ne smem da pijem jer sam maloletan. To je najveća tragedija u Veroni, još od Romea i Julije. Sve o svemu, stalno neki problemi. Da. Osvano je veliki naslov, predsednik Vučić se javio iz Verone. I šta kaže, je li pomirio porodice Montegi i Capuleti? Ja sam siguran. Čeda Jovanović podržao Mila pred drugi krug izbora. Sad još samo da podrži Nadala pred Roland Garros i to je to. Kao što sam rekao, predsednik Vučić se javio iz Verone sa sajma vina. Popio malo, pa zvao bivše. Nije rekao ništa, samo puštao muziku preko telefona. Ostao je bele zore trag. Predsednik Vučić je rekao, država nije igračka, već svetinja. A onda je logično da je predsednik Bog. Tako. Dobro, vreme je za žurnal. Žurnal znate, on ide, mi ga pratimo, on kaže, mi prenesemo. Njemu teško, mi ga podržimo. Njemu dobro, mi se radujemo. U svakom slučaju sve je posvećeno njemu. On je naša jedina nada, dika, spas. Imaš još nešto, neki izraz? Kako? Ponos, naša nada. Jel' tako? Jel' imaš nešto? Ajde, ti si iz Banjice tvrdo jezgro, nemoj z***oš. Nešto da... Vreme za žurnal. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao, lično sam odlučio da se ne uvode sankcije Rusiji, ali ne slušaju Nemci od kad je Angela u penziji. Predsednik Vučić obišao Raški okrug, a ako stvari u Ukrajini krenu kako treba, svaki okrug biće Raški. Predsednik Vučić kaže, naša vojska je mnogo snažnija nego što je bila, bez nje bi Srbija bila šaka zobi. A da iskoristimo ovu priliku da kažemo da u zalihama imamo zobene kaše za 5 godina. Predsednik Vučić je ponudio Draganu J. Vučićeviću da mu plati kaznu. Ali je Vučko tvrda srca bio, ponudu je Acinu odbio. Hrabrom Vučku ne beše do para, već da nađe zatvorskog drugara. Da. Dobro, vreme je za biser nedelje i onda možemo lagano da uvodimo gosta. Gledalci kod kuće mogu pogledati reklame. Dakle, biser nedelje... Politika, veoma važna stvar. Ogroman naslov Jakov Milatović u nedostižnoj prednosti. I onda fotografija na kojoj je sin Mila Đukanović. Okej? Sjetite se kad sam prvi put uveo ovaj biser nedelje, kako smo se smijali ovakvim glupostima koje su uglavnom bila u Alou, ne znam, Telegrafu, ne znam, Informeru. I evo nas danas na naslovnoj strani Politike, najstarije novinske kuće kod nas koja bi trebala da bude svetionik novinarstva u kojoj bi trebali da rade najbolji, najodgovorniji ljudi, imamo situaciju da je fotka jedna, naslov drugi i da niko nema pojma šta radi. Ja bih samo voleo da novinari zapamte
Pera, pisar iz administrativnog, ja sam vam prvi rekao da ste n***ali. Hvala. Večeras je sjajna gosta sa nama Marko Nastić, odmah posle reklama. Ostanite sa nama. Vozio sam DJ-eve koji gostuju u Beogradu, nisam ni šofer. Puno se putuje, malo se spava. Muziku ne razumem. Da. Teško mi da ostanem budan do 7 ujutru. Mojih 25 godina. Jesi imao mogućnost da pratiš svetske trendove? Uđemo unutra, a unutra 1000 polugolih muškaraca u koži. Kažu ljudi da je samo prvi put teško. Trans osobe. Ušao sam u WC, ulazi riba u štiklama i pop. Djeca ponosno, kao čalim DJ. Još 4 godine već naučila sama da ono, pusti ploču. Moja ekspert je upravo mi je polomila iglu na gramofonu. Sad mi je jasno zašto si najbolja drugarica. Moja čerka kada je krenula se bavi umetnošću, ja sam te skočim kroz prozor. To onda znači da osjeća ću da izdržavam nju, mora izdržavam i njega, jer on će bude neki umetnik, razumiješ? Ne, spremi konopus da se besiš. Oko tih tableta i šta ja znam. Da je to ušlo toliko i folk krugove. Narodnjaci kad uđu u gudru, to je... Dobro, vreme za mog večerašnjeg gosta. Sad, uglavnom, kad je on tu, to znači bit će dobra žurka. Ako je imao priliku da zezne neku žurku, onda mu je to večeras. Sa nama Marko Nastić! Marko, čao, dobro reče, dobro došao. Nismo mogli se setimo kad si bio prošli put, da li ima 10 ili 11 godina? 10 ili 11 godina, da. Ja mislim 10, tako nešto. Da, da, prošlo puno je. Da, ali ti izgledaš isto kao tada, ja sam deblji, stariji sed. Pa, znaš šta, ovaj... I čopam na jednu nogu. Imam dobrog nutricionistu. Nutricionistkinju, da. Koju, kako se zove? Nevena. Stvarno? Da. Daću ti kontakt. Daj mi, molim, a što bi se kao da mi klopuje? Ali nemaj da mi izgladnjuje ono, imam ja jednog što mi izgladnjuje, to... Ja sam sam stalno neke dijete pravio, pogotovo od oktobra kad prođe sezona. I uvijek mi se vrati i kao odlučim se da uradim ovo i progledam ono, pošto ta dijeta, u stvari ta ishrana, od nje sam smršao, na primjer, 10 kila. Da. I fora je u stvari da održavam to stalno. Znači, ono, putujem, ono, jedem što hoću, onda par dana kući jedem iz tog menija. I radi. Već 2 godine sam na istoj težini. Dobro, o tome ćemo posle emisije. Ljudi, što mi se sviđa. Da, ne, super je. Ne, sviđa mi se, pošto, ono, bukvalno mi je, ono, kao neki balans. To je lep. Okej, to ti čini onda zvanično prvim DJ-em koji ima balans u životu. Trudim se, trudim se. Zar nije balans u suštoj suprotnosti tvoje profesije? I da i ne, a? Pa, mora da postoji balans, težak je posao, puno se putuje, malo se spava. I onda još kad sam postao roditelj, kad su došla deca, stvarno sam morao da razmišljam u tom pravcu. I prije mi, mislim, osjećam se bolje. Tema tvog gostovanja je taj retrospektakl. Taj retrospektakl. 25 godina karijere, je li tako? Da, da. Nije prvi retrospektakl, ovo je drugi retrospektakl. Ovo je drugi veliki retrospektakl. Imali smo jedan manji za vreme korone. Imali smo neizdrž, hteli smo da ga napravimo i bilo je i to super, ali nije bio to taj, kao što će biti ovaj. Ovo će biti 50 DJ-a na bini, je li tako? 50 DJ-a. Mi smo se odlučili za ovako jedan teatralan line-up iz razloga, pošto je mojih 25 godina i kao da napravimo jedan najveći back-to-back set ikada. Neki DJ-vi bi rekli kao ja, pustit ću jednu-dve pesme, ali kao stvari ideja da se mi svi spojimo oko jedno i da napravimo jedan veliki show. Čekaj, da li to, koliko će vas biti na bini u istom trenutku najviše? Pa sve zavisi kako ko bude hteo. Znači, ideja je bila da svi mogu da budu na bini. Znači, mi se stalno šalimo kao da li pušta, ne pušta, uvek hoću da budem u backstage-u ili na bini. Evo sad im je prilika i da budu na bini i da puštaju, tako da... Kako 20 ljudi pušta muziku istovremeno kad su DJ-evi u pitanju? Jasno mi je za ove muzičare, izađu s instrumentima i sviraju svi, ali... Zapravo... Kako se vi snađate? Zapravo, podeljeno je, ako žurka počinje u 10 i traje do 6, podeljeni su na grupe. Mlađi će ići ranije, ovi stariji ićemo... Mislim, krenut ćemo, na primjer, od novije muzike ka starije, da završimo tamo negde u 90-im. I ja sam kao... stalno na stage-u, ja stalno puštam. Znači, ja puštam i neko dođe pusti sa mnom. Dobro, dobro, ti si domaćin i oni dolaze. Da, i kao jedan jam session gde neko stalno svira i neko prolazi, prolazi, prolazi. Hoćeš da kažeš neke imena, ko će sve biti, misli da je to dosta važno, i daš datum i mesto. Naravno, naravno, čekaj, nismo došli do toga. Znaš? Hangar Luki Beograd, 22. april.
Mogu sada nabrem, a mogu i ljudi da provere, imamo i web sajt. Dobro, kaži koji je web sajt. www.etrospektakl.rs, imamo i Instagram profil. Nabrojeću par, da ne sad ne nabrojem psih 50. Mislim, da, daj 5. Meni je mnogo bitna osoba, Dejan Milićević, my partner in crime. Biće tu Mark V, Vlada Aj, Gordon Punović, Vlada Janjić, Zmija, Rade Banjan, Slavka, Lea Dobričić. Mislim, ima ih stvarno, ih ima puno. Čekaj, Zmija dugo nije pušta nigde, a? Da, Zmija, ono, tu je prisutno. E, ja ga znam, u istom smo kraju, često ga srećem, znaš, ali nisam čuo skoro da je puštao. Pa ne pušta toliko često, zato sam ga i zvao. Mislim, on je stvarno jedna od osoba koju vezujem sve tu. Znamo se od moje 15. 14. godine. I on ima baš dosta te muzike koje sam volao i nadam se da će da mi iznenadi s nekom pravom pesmom. Ko će sigurno, on uvijek iznenadi. Ne, rekao mi je kao je, gledaj, samo ne bude prekasno da radi. Da, dobro, on sad vidi, on živi sasvim drugi život. Da, sada, naravno, tu i Pepe, to mi isto ono, kao ono, brat blizanac, pošto smo rođeni istog dana, samo 10 godina razlike. Spomenuo si Dejana Milićevića, sa njim si počeo, ali tako? Da, Dejan i ja smo počeli zajedno, kad smo imali 16-17 godina i zvali smo se Teenage Techno Punks. Pre jedno par godina smo obnovili našu vezu. Napravili smo TTP 2.0, koji je bio malo drugačiji koncept. Izašli smo iz okvira kao da puštamo ploče, nego smo napravili kao neki live. Kao imamo jedan sampler i imamo kao modular sa strane i onda samo džemujemo uživo. To je u stvari jedini put kad smo radili, na Exitu smo imali kao set. I sad će ljudi opet moći da nas čuju, ja mislim da je maj, sad nisam siguran da li je 12. 13. ili 19. da izvinuju organizatori. Star... Čak organizatori neka jave meni, pa ću ja da kažem. Da, Sistar festival u Umagu. Znači, stvari Exit festival u Umagu u Sistar, da. Tako da ćemo da budemo zajedno opet uskoro. To je super. Ja sam malo istraživao tvoju biografiju. I sad tamo piše da si volao Azor da slušaš kad si bio klinac i ne znam sad, verovatno Johnny ako ikad vidi ovo, bit će u fazonu kako smo od Azore došli do elektronske muzike, ali meni se to sviđa. Znaš šta, ima ljudi koji neka perioda ja stvarno volim da slušam raznu muziku i pored toga što kupujem i pratim samo elektroniku, hobi mi je da skupljam funk, da kupujem ambientalnu muziku, jazz. Kako imaš ploče? Evo, sad smo baš to pokušavali da skapiramo. Ono varira. Bilo je preko 10.000. Poslednje vreme radim na ideji da neke stvari koje ne koristim i koje su veoma slične žanrovski da prodam ili da menjam, jer ono stalno se pojavi nešto novo što mi se sviđa i nemam mesta. Tako da ono oko 10.000 je. Znači to je broj i sad kad nešto novo dođe, staro mora da ispadne. Šta se mene tu zanima? Znaš šta, mora sam da ti kažem ovo. Znači, meni je stvarno ono kao neka terapija da odem i da kupujem muziku. Znači, ima par prodavnica ploča u Beogradu, ono, bukvalno, ja odem i isključim se na 2 sata i ono, ne znaš, odlutan samo, prije mi to. Meni kod toga, recimo, nikad nisam uspio da skapiram do kraja DJ-vi koji se bave elektronskom muzikom. Šta rade? Ne, kako rade? Šta rade, nego kako to rade, znaš. Koji je to sad proces, šta je u tvojoj glavi, pa ti tražiš ovu ploču ili se setiš, imam onu, pa ću to da pomešam sad ovako, pa jedna strofa ove, a refren od ove. Imaš više različitih stilova miksovanja. Imaš skrečovanje, to je jedna fora. Recimo, ja puštam na 2-3 gramofona u isto vreme. To sam čuo da je za tebe kao to 3 gramofona, to je ono što te činilo svojevremeno. Ja pravim razne tranzicije, znači ide pesma neka koja je ovako prepoznatljiva, ubacim neku koja recimo može bude samo ritmična i to stopim i onda pukne treće. Tako da, znaš, imam neke tako razne tri. Dobro, i svi kažu da je kao taj tvoj osjećaj za ritam tvoje glavno obeleže, da je da Marko nikad ne ispada iz ritma. Da, to. A dobro, mislim, rano sam počeo već 16 godina. To je izvisnog DJ Laleta, ako se ne. Da. E, sad je bio kod mene u studiju, napravili smo pesmu zajedno, posle ne znam koliko godina. I najluđe od svega, zezali smo se i kao sad sam bio u nekoj konverzaciji s jednim likom iz Francuske koji treba da izda moju ploču i falila jedna pesma i uzeo je tu. Ja zovem Laleta, kažem, dobit ćeš i vinil. Dobro, je li ponosan, sigurno jeste? Da, naravno, da. Ne, super je u studiju, zabavno je, nije ono konfuzno, sve je spojeno i ono, bukvalno ko da si igraš. U to vreme, ako se ne varam, kad si ti počinio, DJ-evi nisu baš kao toliko radili elektronsku muziku. Bilo je sad raznih kombinacija, ja sam imao prilike da ih slušam kao vrte ploče, ne znam, funk 80-ih i to, ne brkaju mnogo. Ima raznih ljudi sa raznim stilovima, ima ljudi koji rade baš i funk i house i te, mislim, sve
zavisi, ono, od osobe do osobe. Jesi ti imao tada na početcima nekoga da se ugledaš, ono, nemam pojma, lupam sad klinac, uzme, svira gitaru, šta ja znam, svira saksofon, vidi demon, hoće da svira saksofon. To, znaš, da li, kako si ti opredelio da budeš DJ, mislim, vrlo neobičan posao. Pa, ono, prvo sam išao na žurke i prvo sam favorizovao domaće DJ-ke, ono, Božu Podunavca, Vladu Janjića, Mark Fija, DJ-a, Stroba, pokojnog, i oni su mi bili onako neki uzor, ali, mislim, u to vreme nismo imali baš puno opcija da nešto i da vidimo i da, ovaj, osetimo, čak i kao sam pronalazak muzike je bio komplikovan. Ono, u početku je to bilo neko preprodaje svoje stare ploče, ja sam tipa skupljio pare, sednem na voz, odem u Budimpeštu, kupim tri ploče i kao vratim se, kao to je bilo ono, ili do Segedina. Ovaj. Tako da je bilo... Skupi busnik. Da, bilo je dosta nezahvalno, ali ono, dosta sam to volao, privukao, baš me ono, uhvatilo me. A jesi imao mogućnost da prati svetske trendove? Tada ne, tek posle. To mislim, tada je to bilo kao... Znaš kako, kad sam izdao prvu veliku ploču, to je bilo 2003. ja mislim, bilo je sad 20 godina u decembru. Tad sam dobio isto vreme kao, ne znam, kao ekskluzivni ugovor za 6 izdanja i dobio sam odmah agenciju i odmah sam počeo da putujem i onda kao bio sam ono prvih ono par meseci, kao nešto ono gledaš u filmima kao ono izgubljeno dete, kao gledam šta se ono dešava, kao jedu suši, ako šta je to, kao što, ali kao brzo sam se navikao. Ja sam imao priliku, ne znam da li sam ikad to pričao, ja sam sa DJ Pukijem i DJ Ačivom, ja mislim, imao, vozio sam DJ-eve koji gostuju u Beogradu, bio sam im šofer. Tako sam bio šofer Davidu Geti i ovom Davidu Berozu, i ovog trećeg Holanđanina, ne usetim kako se zvao. Da, i meni je to bilo, znaš, ono, kao mi idemo tu, nekoliko hiljada ljudi. Vozio sam ovog jednog na exit, 30.000 ljudi na plaži. Ja sam bio u potpunom šoku. Da, muziku ne razumem. Da. Teško mi da ostanem budan do 7 ujutru. Znaš, tako, razne muke. A pritom nisam, recimo, znao uopšte ko je David Geta. Da li tvoja putovanja, tvoje gostovanje izgledaju tako ekskluzivno kao što sam ja video ovde, jer to je jedan lep tretman, dočekaj, ti imaš vozača, dobar hotel, da, pravo na nastup s nastupa, honorari su bili dobri, ne znam danas kako je situacija. Znaš kako, generalno volim kad pravim svoju žurku u Beogradu, ali mnogo mi bude teže nego kad idem na gostovanje. To što sam sad malo pre rekao, dođem, hotel, spavam, mogu da idem na večeru, mogu da jedem u hotelu, probudim se pred set i onda baš dobro odsviram i idem dalje. A recimo, moje žurke me iscrpljuju, to bude ono... A dobro, da, zato što tu si kompletna organizacija na tvojim leđima. Ne, prošli, pre par vikenda smo imali jednog stranca, jednog veoma talentovnog francuskog producenta i ono, ja sam večer pre toga radio, spavao, odmorio sam se i kao, kapirao sam da iskuliram do žurke. Evo ga, on zove, kao, hoću dođem da vidim studiju. I rekao, to, daj vre, neko, ajde, ću ti fotku. Ajde, kao samo da vidim studio. Došao u studio, malo tupićence, ono, ajde upalim mašine, sledeće se nam i pravimo kao ono stvar zajedno i to, kao, e, pa kao 9:15 je kao. A, vreme za nas. Da, ne, pošto je kao moja žurka, uvijek dođem od 11. Moj kum, kao moj najbolji prijatelj, on kad ne radi na žurci, on je asistent žurki. Onda on dođe dan ranije, namesti scenografiju i sve ostalo, ali uvijek je dobro da budem ja tamo. A žurka traje do 11. Da. Ja sam u 11 izašao. Da. Tako da sam bio kao i... Jesu deca ponosno? Kao čalim DJ, kapiram da je to baš cool. Pa deca, znaš kako, ono, deca rastu uz muziku, dolaze ljudi razni, ono, umetnici, starija čerka slika, voli muziku, ona je s 4 godine već naučila sama da ono, pusti ploču, da promeni ploču, a ova mlađa je još mala, ono, tako da... Ili istina da mlađa kaže da si ti najbolja drugarica? Kaže, da. A čega se igrate? Ja sad nunam bebe, vozam kolica po gajbi ponovo. Znači. Isto, da. Ne, pazi, juče ili prekriče smo radili sa starijom čerkom neki kao projekat. Dobila neke boje i kao onako nabacuje boje ko polog, malo neke fore. Ja kažem, ono, okej, to je cool, ali ajde nešto da isprobamo, kao napravimo neku tehniku kao da bude malo drugačije. Onda kao, šta da uradimo? Rekao, ajde, pošto si nacrtala oko čivavu, ajde da isečemo, da stavimo da to uradiš, pa onda kad se osjeća da skinemo to kao, i to sve snimimo i neko mi piše kao, sad mi je jasno zašto si najbolja drugarica. Čekaj, si imao fazu da daješ savete oko momaka i to? Pa još je mal, ima 8 godina. Mislim, ono... Nije, ma čak i starija, koliko ima starija? Ne, starija ima 8. A starija ima 8? A mlađa ima 3. Ja bi onda mogu ti pričam kako ti izgleda kad dođe do 18. Da, polako, da. Ne, spremi konopac da se besiš. Nema dobrog savjeta, razumiješ? Pa nema pojma, za sad mi se malo žalila tako u školi, ono, pošto ide u škola, ono, povukla na mamu, hvala Bogu, ni na mene. Tako da malo je zadirkuju, kao kad ono, pošto ima sve dobre ocene, nešto ono, deca koje se javljaju. I dao sam mi neke konkretne savjete.
Rekao sam, pokaži mi ko je ko. Ja sam dobro držao za srednje škole, znaš. I onda sad tu imaš jednu dilemu. Ako ti čerka ima 17-18 godina i traži savjet vezano za dečka, ti sad treba da je posavetuješ kako da joj daš recept da bude u dugoj vezi koju ti uopšte ne želiš. Ti ne želiš da on ima momka, razumiješ? Ti ne želiš da razgovara s muškarcima, znaš. I onda sad kako da je savjetuješ, a kako da je ne savjetuješ kad si roditelj? Dobro, to ono, kapiram da me čeka, za sad su onako soft priče, ono, tata dalje dobro ova boja. Ja ovo guram prema raskidu, znaš. Da, to. Ovo guram prema raskidu, sve me boli ovo. Pa mislim, razumiješ. Jer imam neku teoriju, brate, ako je on takav frajer da ona mora mene da pita, to znači da je takav frajer ne treba, znaš. Da, realno. Kad najđi na pravog muškarca, sve će biti jasno. Ne znam, ja sam to nešto kao uvijek, ne znam, moje drugarice uvijek nađu tako neke dobre frajere, bogate, reko, doveću, kad Bjanka poraste, doveću da im date savjet. Pa vidite, kažem nešto, moja čerka kad je krenula se bavi umjetnošću, ja sam te skočen kroz prozor, razumeš? Da, to. To prvo isključuje nekog bogatog frajera. Realno. Razumeš, a to onda znači da osim što ću da izdržavam nju, mora izdržavam i njega, jer on će bude neki umetnik, razumeš? Znači, tako da sad ovoj mlađoj ne dam da priđe ničemu što je umetnost, znaš. Da. S njom crtam da bude arhitekta, da neko mora da nas izdržava, znaš. Da, mi smo imali tako isto neke razgovore slične, kao ono, onda bi tela umetnica mi kao ono, pa biti programer nije loše. Ja pa to ti kažem, znači, kako crna umetnica, nemoj to da mi radiš, molim. Moja sestra, Puja, koja je neviđeni car, završila je fizičku hemiju, iskapirala da je to smara i kao sama se doučila i postala programer. I ono kao kapiram da je to stvarno nešto kao strava. I to je budućnost, nema šta. Mislim, ja im guram, kažem ti, tek kompjuter, ali nekako obe su emotivne čoveče, obe su neke umetničke duše. Bukvalno ne znam gde sam pogrešio. Puštao si im Mazuru. Ne, puštao sam im ploče mnogo, to je činjenica. Tu sam sigurno zeznu star, znaš. Ova mlađa ima 2 godine i već ume da pusti ploču, zamisli to. Da, strava. Znači, to je... Ma jo, mola zna, ali ono što kao ne kapira, ono, nekad pusti dobro, nekad uzme... Ne, pa da misliš da moja ekspert je upravo mi je polomila iglu na gramofonu, to sad, znaš. Što je vrlo jednostavno mora zovem. Ne, ja sam sad, recimo, pre par meseci vratio stari DJ pult koji je bio u dnevnoj sobi, bilo mi je ono uštekovano, pošto sam se plašao, sad je okej. Sad je sve redno. Kaži mi, ako se dobro sećam, ti si među prvim našim DJ-evima koji je izašao u inostranstvo, ako mogu da iskoristim te izraz. Da, da, jesu. Ajde, kažemo, si postao poznat van granice Srbije. Da, da, to je ono, da. Pa dobro, mislim da u to vreme, to je baš bilo, ono, nije bilo očekivano, kao jedan put neki klinac kao putuje svuda. Ja se sećam tih godina da je svuda u vestima je bilo sad da me neko pitao kao elektronska muzika u Srbiji, ja bih samo rekao, ima Marko Nastić i to je to. Nisam, ti si bio u medijima, od tebi se pisalo, pratili su te ljudi i to je bila na neki način senzacija da neko naš uspeo da ode preko. Kako si ti taj izlazak van granica doživeo? Tu si prvi put video neke stvari, malo pre si spomenuo Suši, trans osobe. Da, da. Znaš kao, svega je bilo, ako se ne vero. Da, jeste, jeste. Znaš kako, ono, pa poprilično me dalo mi je ono push, kao poguralo me da radim još više, da skapiram, da mogu napravim i bolje. Prijelo mi je, bilo je dosta teško u jednom momentu, jer kao u to vreme smo morali non stop da vadimo vize. Nije baš bilo zahvalno, bilo je neizvesnost da li ćeš dobiti vizu, pa putuješ, pa te nešto ono gledaju. Ali sve o svemu je bilo pozitivno. Znači, da, sećam se, ove godine će biti 20 godina kako idemo u Brazilu. Znači, prvi put sam bio... Prvi put sam bio 2003. I juče smo neki intervju pisali i završavali, ono kao puno posla oko žurke. I kao, šta mi je ostalo u pamćenju, neko je bio, mislim, taj producent te žurke, stvarno je bio neviđena faca, napravio transparent Obrigado Belgrado. To mi je bilo strašno. Ja imam informaciju da si tad doživio da je ušla devojka s tobom u WC i piškila skreći. Da, jest. Kako si to doživio? Tad je to sve normalno, ali tad je bilo malo... Ne mislim ne normalno, nego neobično. Znaš kako, ispričat ti jednu još luđu anegdotu koja je meni kao... To mi je bila ono... Jeste, da, ništa kao žurka. Bila je žurka, onda je posle bio kao ono after i ništa kao ono... Ušao sam u WC, ulazi riba u štiklama i kao u filmu onom... Tom Henku sam nekaj, ako se sreće, ne znam ko se zove, kao, op, i kao, nikad nisam vidio, mislim, naravno, to kao, naša kultura, ono, ima dosta ljudi koji dolaze, svi su prihvaćeni, to je sve normalno, ali to kad prvi put vidiš, bude ti uvek... Pa ne, vidi, za neko ko dolazi odavde, to mora bude šok, onda je sad na tebi, da li... Meni je šok bio, slušao, 99. moj prvi inostrani nastup u Berlinu, išli smo...
Bila je turneja koja se zvala Nije ljudski ćutati, koja je BDS2 organizovao. Imali smo kao, po celi Srbiji smo išli, delili kasete i završila se u Berlinu. I mi smo bili, ono, deki ja, ono, ko pušteni slanca. Nismo videli to, ono, pet provinca ploča tamo, pa ono, ovi nas gledaju. To Berlin, ja. To ludilo, kao. I u to vreme sam se dopisivao s nekim ljudima kao, su mi bili mega interesantni producenti i gotivili me i uvijek su mi slali ploče. I kao je u Berlinu si, kao je dođi, hoćemo ti damo kao paket ploče. I daju mi adresu, deki ja dođemo klub, ovo, a mi kao ne znam, duge kose, skaterske one pantalone, klinci, ono. I veliko ih, kako nešto se smeju, kao uđemo unutra, a unutra 1500 golih muškaraca u koži, kao. Plava ostriga, a? Nikad nismo to videli u životu, kao i bili smo i deki kao stali, izbunili se, ništa se nije desilo, bili su cool, svi nije nešto to kao, ali kao taj prvi moment je bio kao... Ja sam imao jednu situaciju u tebe prva dok sam radio tamo, išli smo nešto New York, LA. Da. I sad u LA ovaj koji nam je organizovao putovanje, nas smestio neki hotel, mi smo stigli uveče kao idemo na piće i pa puđemo u neki bar i ja odmah snimim da je gej bar, znaš. Ali svi muškarci su obučeni kao žene, znaš. I sad ja sam bio s Danijelom Jankom, ovom koleginicom. Ja joj kažem, dođe se da je ovde, nema se mrdnula od mene, ono, nema razdvajanja. I odem u WC, a WC nema nikakve pregrade. Da. Okay? Na sred prostorije je WC šolja, ovde je neko korito i šta god da se dešava, svi smo kao tu, znaš. Da, da, da. Ja sam bio popio 4 piva, bila je ozbiljna drama i posle kad se sutra ujutru probudio, vidio sam natpis The Queerest Pharmacy in LA, bilo preko puta mog hotela i cela ta ulica je bila gej ulica, kao sa gej zastavom i onda sam video u Starbucksu samo muškarci i ovo ono i tada sam se otvorio. Da. Ovo, da, desi... Mislim, da. Znaš ono, da. To je to, brate. Ovo, desi se često da ono bude i gej klub da radim ili kao da ima dosta gej populacije, to je sve normalno. Jeste, znaš, meni je bilo čudno, zato što kod nas u to vreme, pogotovo, ajde, danas se to normalizuje malo i kod nas, u smislu, svesni su ljudi da to postoji i prihvataju to, ali u to vreme, mislim, to je neka 2010. recimo, znaš, kod nas je to i dalje bila neka tabu tema. Znaš šta, pošto mi krenuli s klabingom dosta rano, već industrije je bilo to poprilično. Da. Ono, od starta smo ono, imali, ono, sve to bilo ono, easy za nas. Tako da. Mislim, i naša muzika je dosta povezana s tom kulturom, tako da to nije nikad bio neki... Ima ljudi kojima smeta, meni ne smeta im dosta gej prijatelja, tako da ono... Meni samo taj prvi, taj tih par puta mi bilo... Samo taj pa, kažu to, ljudi da je samo prvi put teško. To. Posle se... Posle se okej. Okay, Jednom prilikom sam puštao Rio de Janeiro u gej klubu, ali ono mislim da je bilo onako, ono nije bilo gej veče, ali mnogo je bio smešan klub, mali klub, na primjer, kao što sedim ovde do kraja, tamo je sad DJ pult, a preko puta su WC-i, ali do ovde su zatvoreni i da vidiš da li je neko okrenut, da li neko tam je i vidiš bilo, i dve glave negde. Ne, da, vidiš oko glavu, da. To je bilo smešno. Ali, možda spomenuo ta putovanja, teo sam da te pitam da proverim jednu moju teoriju, da je u stvari za civilizacijski nivo jednog društva, da migracija stanovništva te zemlje je užasno važna. To jest da je mnogo bitno da mladi ljudi iz Srbije putuju po svetu. Sad da ne misle svi da mislim da samo treba da vide gej barove, ali da uopšte vide kako ljudi žive od sitnica, kako funkcioniše saobraćaj, gradski prevoz, do klabinga, knjižara i šta ja znam. Jer verujem da je to od tebe napravilo svetskog čoveka na kraju istina, priče. Istina, to je istina, da. To definitivno upiješ te sve stvari i dobiješ ideje. Ono, dugo vremena sam kao imao ono stalno, ja bih uradio ovo, ko da ću ja da budem gradonačelnik. Znaš kao, ovdje treba ovako. Nikad se ne zna, evo ti kažem, vidiš da je... Teško. Kriterijumi su sve niže, znaš, tako da nikad se ne zna, sve je moguće. Da, definitivno, ono, upija se ta kultura i neodoljivo je, da. Ja stvarno nekako sam uvijek mislio da je najveći problem kod nas upravo to što mladi slabo putuju. Dobro, to se sad promenilo. Dosta ljudi više putuju sada, više nije tako... Grešiš u razredu, to su naši krugovi, znaš. Da, da. Ako uzmiš neki ono prosek, bilo je neko istraživanje, kriminalni podaci, ko uopšte ima pasoš, ko nema pasoš. Da, da. Znaš, ako mlad čovjek od 19 godina nema pasoš, to znači da on u glavi uopšte ima nikakvu ideju da ode u Bugarsku, a ne... Da, da, kapiram, da, pa... Dobro, izvijem se Bugarima, naravno. Ima smisla, da, ima smisla. Pa da, treba putovati, putovanja šire horizonte. Mene su proširila, upoznao sam puno prijatelja za život, kao neke sam upoznao na dance floor-u. Neki će doći na retrospektakl, ono koje sam upoznao. Dobro, će biti stranaca, bit će. Biće, da. Dolaze neki razni prijatelji iz Nemačke, iz Španije. Dosta Španaca dolazi. Mislim, sam tamo najviše prijateljstva napravio.
Ja sam hteo još nešto da te pitam. Moja čerka voli elektronsku muziku. Da? I ja sam strašno zabrinut, ovo starija, strašno sam zabrinut ovaj da oko tih tableta i šta da, ja znam. Molim te da mi kažeš da to nije obavezno. Nije obavezno, i s decom treba pričati, to je najbitnije. Ja pričam s njom, ali da iskreno ti kažem, o tabletama malo znam. Da, pa mislim, ono, ako si u nedomici, ono, pročitaj kao koji su... Ovaj, ne, informuš se ja. Ne znam kako sad ubediš nekoga da ide na elektronsku muziku, a da neko tableta. A da ne konzumira, da. Pa ako mogu, ja mogu i drugi, tako da... Bravo, eto, to ću da je kažem. Mislim, to je sve stvari izbora. Reći, znaš što je rekao Čeka Marko? Da. Kaže, ako može on, mogu i drugi. Ali velika fama prati elektronsku muziku, ja mislim da je to možda i neki problem koji elektronska muzika kod nas ima u smislu percepcije. Ali ja moram da primetim, znači, pa mislim da je to ušlo toliko i folk krugove da je sad ono bitka. Ono, ne, ne, jeste, ali vidiš što se dešava u... Narodnjaci kad uđu u Gudru, to je majmun šutenak, razumeš mi, to nije za njih. Ja inače mislim da... Pa ne, kem i moje, to je... Njih to radi u kontrasmerovima, razumeš? Ja njima ne bih preporučivao ništa, znaš, ovde sad urbani klinci, levo, desno, tamo, vamo. Mislim da u stvari mi matorci smo u fazonu, kao ne smo slušali elektronsku muziku, jer to sigurno znači da se drogiraš. Ne znam, znaš šta, mene samo smara ideja da je to tabu tema, i mislim da treba ljudi da počnu da se bave, da se ljudi informišaju više o tome, a ne da stavljaju po tepih kao da se ništa ne dešava. Samo je to... Ja se trudim i savjetujem i drugi roditelje, mislim, ne možemo mi njih da... Ali mislim, ne kažem samo za roditelje, roditelje rade, to je normalno, ali mislim generalno da se država uključuje u to, da. Pa ja mislim da država uključena u Gudru, nije to... Pretpostavljam, nije, mislim. Meni deluje da nije... Bravo. Da za državu nije tabu tema, znaš. Ono, hoću kažem da ono kao... Da ne bude kao da niko ne zna da se to dešava, nego da ono, da znaju šta je, ono, da bude... Kao naš u Holandiji, to je tamo sve tiše. Šta mi ćeš sad, evo, dajde, imamo neke zemlje koje su dobar primjer. Da li legalizovanje ovih nekih lakih droga, ako možda sad lekari bi me ubili, kao nema lakih i teških droga, svaka droga je teška, ali da li legalizacija marihuane, šta ja znam, doprinosi tome da ovaj drugi problem bude manji? Kakva su iskustva po svetu i... Pa to nisam nešto vršio research, ono navodno, ono što sam malo pročitao, kao da može da padne opet na kriminal i to. Pre jedno par nedelja sam puštao u klubu koji se zove Jagoda u Bitoli i bilo je fenomenalno. Znači, ono kao ludilo. I vozi me lik nazad, super dečko, i kao ovde ti se gaji vino, ovde ti se ovo, ovde. Onda mi prolazimo kao, evo ti fabrika trave. Ja slikam kao. Po ne mislim, to je ozbiljan biznis postao. Mislim da je ovaj, sa ovim manjim količinom THC-a, da to imaju i kod nas i u Hrvatskoj i u Makedoniji. Ne, to je... CBD. Ovaj CBD, da. To je dobro za spavanje, za sportiste i to. Mislim da ta fabrika... Sportisti je obavezno da, to, mislim. Pa mislim... Ulje. Ne treba da puše jer je li to nije zdravo, ni ovako, ni onako. Pa dobro, mislim, ja kapiram, Amerikanci to konzumiraju puno, pošto oni ne idu na te doping teste. Sportisti? Da. Pa naravno, kako ne, to mislim, pogotovo marihuanu, iskreno ti kažem. Ali mislim, kako to... A sad je legalno tamo, ne znam, jesi bio skoro u LA-u ili Njujorku, otkad je legalno skoro? Bio sam u Njujorku poslednji put pre korone. Da. Dobro, da. Pa ja mislim da sam ja bio između ova dva talasa nekada kad sam bio poslednji put, da Lola imala možda 8 meseci i odmah sam posle toga išao na West Coast. Ali tamo je, da, tamo je, da. Ali drugačije je uradilo New York i LA. Da. U New Yorku sad bankari stoje na trotaru i puše jointe na pauzi za ručak, što je... Dobro, miriše svuda na svakom ćošku. E, ali dobro, to je tamo sad nauka, kao tamo imaš moja, ne znam da li je Phoenix ili koja to država... Jedna država je kao mega to legalizovala i kao to ono, kao bukvalno je ono, ne znam, piše ti šta god hoćeš, kako hoćeš. A evo, ja mogu da ti kažem, ja sam ušao u jednu prodavnicu da vidim kako to izgleda, znaš. Imaš bombonice, ulja. Ne, vidi, imaš prodavce kao u Apple Store-u. Bukvalno, da. I sad oni stoje, ti uđeš, mora daš pasoš, oni te tamo, odnosno u ID, oni te zavedu, prvi put imaš popust 5%, to mi se drugar priča. I... Dođe tip i onda ti on kaže, dobro dan gospodine, izvolite. I sad ako ti nisi vičan tome, ti njemu kažeš, lupam, pa ja bi nešto kao da budem laganica, znaš. I onda on, da, oni iznese paletu proizvoda, koji su svi laganica, pa onda na to mogu da imaju ukus ananasa. Ne znam, hoću da kažem, ozbiljno funkcioniš neki prodajni sistem gde je red, gde ljudi dolaze, više ih je bilo tu nego za mleko, znaš.
Nekako mi se čini da su svi dobro raspoloženi. Definitivno su da se diglo na to na više nivo, ali gledao sam neki dokumentarni film i ti ljudi koji se time bave se žale da u stvari da im je bilo lakše dok je bilo ilegalno, jer sad kad je legalno plaćaju veće dažbine. Pa u tome jeste ideja. Država legalizuje da bi uzela porez, to je normalna stvar, znaš. Da. Ali mi se čini nekako da je situacija pod kontrolom, svi su onako easy going. Mislim, pazi, nekako mi to za LA izgleda totalno logično, mislim, kao tamo ono, kako znam za LA, kao to je surf i trava, kao. Da, samo što je sada i trava legalna. Da, još imaš i kao, ono, možeš dobiš, ono, kao, napismeno se. Vidi, da. Pročitaš opustu. Više ne moraš da imaš kataraktu da bi mogao da kupiš, tako da je to ovaj. Eto, mali savjeti za našu vladu ovde, da. I njima bi bilo lakše da to rade legalno. Napravo turističku destinaciju. Pa i državi bi bilo lakše da radi legalno. Verovatno. A i mislim, kad bi se legalizovalo kod nas, ti kažeš turizam, znači da dođeš u Srbiju i da je legalna marihuana, ja mislim turizam ide puta pet. Ne znam, ja da govorim... Jer te kako bi se čovjek naduvao, možda skapira Srbiju, razumiješ? Onda je to dimenzija, znaš. U Amsterdamu ovi što jedu pečurke pa idu gledaju tramvaje u onom parku, znaš. Ja gde god odem, ne znam da li neki promoter ili neko, svi stalno pričaju istu temu. Zašto se to ovo ne legalizuje? Zašto smo mi kao ludi? Pa i mi se pitamo zašto se to. Da se vratimo na neke normalne teme. Kako ti deluje scena danas? Uvek je to dobro pitanje za, da kažem, ajde, dinosauruse u ovaj... Znaš kako, evo ukratko, kao pitanje ovako, da li mi je bilo teže sad ili pre ili sad? Nekako mi se čini da mi možda tad, kao možda je bilo lakše nego sad, jer je tolika kao postala konkurencija. Dobri su klinci, umeju da... Ima zdrave konkurencije, ima mnogo nezdrave i to je ono što mi se možda malo ne sviđa, jer je sve postalo mega dostupno. Neću da osuđujem ljude, svako treba početi na neki način, ali kao uvek apelujem, ako hoće se baviš ovim poslom, ajde barem kupuj muziku ili radi nešto što pokreće ceo ovaj točak. Dosta klinaca izbegava to, ono, danas, znaš, pre, bukvalno si morao da fizički imaš ploču da bi je kupio. Tako je. A sad više ne moraš ni to. Znači, ono, ne moraš... Imaš ove platforme. Platforme, a ne, imaš ove ilegalne platforme, znaš. Ja da, recimo, kad radim s nekim, ja volim da puštam vavove, bitno mi je da bude dobar kvalitet, kao i onda kad vidim neko pored mene pusti, ono ide pesma, ono piše www.free.ru, kao ja sam izvrenati, je, ono što... Alo, bre, kao... Tako da, to je jedno što mi smeta, ali ima stvarno puno talentovanih mladi ljudi i, ono, stvarno im držim fige da uspeju. Uglavnom bude isti problem ugušenih sredina. Znači, a to je u vidu kao treba biti veoma pribran i dobro razmisliti šta hoćeš, jer kao ako nemaš nastupe počneš da dobiješ puno nastupa samo u jednoj teritoriji, može se desiti da brzo nestaneš posle godinu dana. I to je ono, to se desilo dosta ljudi koje poznajem. Da su imali... A ti traže klinci neke savete? Da li dolaze da te pitaju? Traže, radim dosta. Znaš kako, ono, faktički, ja mislim da bi sad mogo da izdajem jedan album, ono, trostruki sa raznim ljudima. Volim da mi dođu u studio. Ja sam počeo kao s kompjuterom i kao životna mi je želja bila da radim taj jedan stil, da bude sve analogno. I dok pravim ideju, dok radim taj aranžman, da mi ide kroz miksetu i da mogu da uradim i mastering. I to mi je bilo mast. I to je trajalo mnogo puno. Izgubio sam puno vremena za to. To je druga priča. Ispriči slobodno šta, ne veze. Mislim, ono, kao, znaš, kao radiš to i kao failuješ i kao u jednom momentu sam bio pobacat ću sve. E sad to ide, kao zadovoljan sam i onda ih dovedem da im pokažem kako to funkcioniše i nekim pomogu da napravim i miks ili dajem savjet, ali ima baš dobrih, ono, koji, ali, znaš, to je teško, ono, nije to, znaš, jedno je napraviti ideju, drugo je napraviti aranžman, treće je smiksovati, isproducirati, izmasterizovati, e onda kreće teži deo, treba se baviti time da izdaš to, da nađeš nekog, to je ono... Da vrtiš negde, mislim, to je tako, moraš da kreneš u nekog kluba malo, gde god, šta god. Da, da, ali ima ljudi, ima dosta, u Srbiji sad ima dosta ljudi koji to rade na super način i, mislim da će to da ide u pravom pravcu. Našao sam negde, da ti si definisao šta je loša žurka, šta je dobra žurka. Stvarno? Da. Ne sjećam se. Sam bio pijan. Hoćeš da ti pročitam šta kaže? Hoću. Kažu da je idealna žurka za tebe kad su čisti WC i dobro obezbeđenje, staklene čaše, LED, jer dobar sound sistem i kvalitetna muzika se podrazumeva. Da, to ima, to, da, to, idemo u tom pravcu, pa da, jeste. A da je najbolja žurka kad ti puštaš? Tako piše ovde. Meni je najbitnija stvar da imam prostora oko sebe i da, na primjer, mogu posjetiti i pokažem kako izgleda moj rider, da mogu da stavim ploče, da mogu da dođem, proberem, da uzim peškir da se obrišem.
plaši me kada odem u ne te klubove koji su ono miniaturni i pločni to ispod nogu. Da, i to me smara. Ali recimo kad je to sve fitovano, ono, radim ko mašina. To kad sam ti spomenuo ovaj klub Jagoda, ušao sam unutra i ne znam, ono, kako sam ušao, ljudi su počeli da vrište. I vrištili su 3 sata, nisam ni počeo da radim. Ali ja sam popio jednu piću za 3 sata. Toliko sam bio u, ono, u miksu, da. Toliko je bilo dobro i to mi je kao must, kao, to mi se sviđa. Ali ima opet ono gigova, ono nešto radi, ima neko me priđe, pita me nešto. Ono, pre par nedelja u Tirani, ono, sold out klub, ludilo, ali kao neki boiler room, kao oko mene su svi, znači faktički stoje oko mene. Znači, ja sam u vreme kao, nemoj da mi prospeš piće po pločama. I tu gubim koncentraciju. Tu je ono nešto gde ono ne mogu da dam maksimum od sebe. Ja sam Beroz zavodio u Nišu, on je vrteo u nekom klubu u Nišu, neću govorim ime kluba. Behroz. Da. Da. Iranac koji živi u Njurku. Znam, radio sam s njim jedne godine, imali smo baš na čudnu situaciju. Bukirao me bio BPM festival u Tulumu, i on se nešto naljutio se što sam ja radio closing. Znači, možeš misliti, kao stvarno? Bio je nešto sa... Pa nije tako, delo mi dobro čudno je. A imao je sad skoro infarkt, pa je bilo neki, bilo je online, su se skupile pare, mogao se da doniraš. Wow. Da. Da, dobro. Pitaj ga kad ga budeš video šta misli o vozaču koji ga je vozio iz Niša u Beograd nazad. Da. Mislim, vidi, brate, šta ste joj kažem, svi su bili oko njega. Da. Ja sam bio tu, ja sam uplašio strašno. Da. Pištaljke, svi ovako, nešto rukama ludilo. Međutim, pala je kiša, klub je prokišnjavao i počelo da curi tačno na njega. Aha. I tu je bio kraj. Tako smo uzeli lovo i zapali za Beograd. Ove, ne, to se... Meni se jako dopalo to. Ne, šta, kad je velika žurka i kad je to sve dobro organizovano, meni smeta ljudi tu da budu. I uglavnom, neko ko putuje sa mnom, malo ih ono usmeri, da, ali da. To daje neki čar i ljudi vole da vide ono, da ljudi kao, ali kao pričam sad ono, ne pričam o stage-u koji je velik, nego pričam baš kad je ono gusto. Tesnac. Tesnac, da, tako da je to velika razlika, da Niš obožavam, tamo uvijek se provedem, to mi je ono... Ja nisam očekio da će biti toliko ljudi, stvarno sam bio iznenađen, ali kažem ti, to je bilo baš davno, ono, ja veze nisam imao s tim. Ne, Niš mi je ono kao, maltene, ono, mislim, okej, to uvijek kažem za sve gradove da idem svuda često, ali kao druga kuća i tu mi je možda bio prvi nastup van Beograda u Nišu, to je, ne znam, 97. bilo. Bravo, da. Bravo. Zašto si zadržao svoje ime? To je, mislim, normalno je da čovjek zadrži svoje ime, ali... U tom svetu svi imaju neko ime, ono, izmišljeno, ti si ostao Marko Nastić i uspio da ostaneš Marko Nastić. Pa nemam pojma, ostalo je. Imao sam, recimo, na primjer, kad sam počinjao, dok nisam imao ploče, zvao sam se Clio Lane. Kako? Clio Lane. To je bilo ono neki gigovi, onom kafe klubu Farma, koji je bio, na primjer, na Palasu, koji u to vreme je bio gej kafić, ono. Znači, da smo mi išli i nismo puštali sa, ono, ploče, nego s kaseta, kao. Da. Pa ne, imam pseudonime. Imam primjer 738, to sam izdavao Tehno. Imam Fatboy Junior, to mi je prvi album. Onda, na primjer, sad imam novi projekat sa Anom Ćurićem, zovemo se Amnesty. Tako da, ono, izdam neke ploče. Zapravo poklon koji sam ti doneo, to je moj label koji se zove Rakija. Jesi ukrao poklon, šta si radio? Ne znam ko je sakrio ovo. Bane je zadužen za poklon, obično, znaš. Ovo... A nije ukrao, izvini, Bane, grešna mi duša, molim te. Donao sam ti mali paket, ali zvolim. Hvala. Čekaj da vidim sad treba da izvadim. Ovo, ili tako? Da. I sad da vadim, da ne vadim. Ovdje ima neka koverta, nećemo sad. Koverta, to su ti karte za retro spektakl. Ja samo da pokažem ljudima da su stvarno karte za retro spektakl, da ne misle da je lova nekad, znaš. Ovo ste ti to kao, znaš, debeli uzima lovu, ovo ono. Evo da vidite. Čekaj, ne, ovo nije karta, ovo je flyer. Evo su karte, evo su karte. I, dobro, i VIP, a? Ne, ne. Nice. Ima ovde narukvica, vidi. Imaš i VIP, da. Imaš i personalizovan flyer. Nice. Hvala ti, druže, hvala ti mnogo. Ploča je tvoja? Ploča je moj projekat koji se zove Rakija. I do sad smo imali 5 izdanja. Ovo je Orahovača, izvadi da mogu ljudi da vide. Wow. Recimo, ovo je moj projekat gde se ne potpisujem, gde radim bootlege. Recimo, ovo sam radio zajedno u saradnji sa veoma talentovanim DJ Kevom iz Srbije, DJ Meneom, koji će isto da bude na retro spektaklu. I imali smo krušku, šljivu, jabuku i medovač. Dobro, meni si donao Orahovaču za štitnu žlezdu. Znaš kako, donosam ti ono što mi je ostalo, iskreno, da budem. Dobro, neka još. Sve su rasporedate, nemam. Ima veze, poklon sa zube, ne gleda. Ne, ali ovo je odlično. Samo da si znao da mi doneseš iglu za gramofon. Sljedeći put, molim te. Jer Lola ima nešto protiv. Mogu uživanja sa gramofonom, daš. Šta radiš kad ne poriš muziku? Ko su ti interesovanja? Kakav si tip van posla? Pa ono... Se baviš sportom, ideš u kafane, nemam pojma.
Znaš kako, sve je preodređeno porodici. Kada imam slobodno vreme, to su deca. Prošle godine sam imao povredu noge, pa sam počeo da vozim bajs. Do tada sam trenirao, trčao, išao u džim. Onda sam skapirao da mi je bajs, to je to. Sviđa mi se. I kad sam umoran, mogu da ga vozim. Kad sam umoran, ne mogu da trčim. ja ne trčim isto kad sam umoran. Počeo sam da meditiram, to mi je nešto novo. Reiki ili nešto drugo? Transcendentalna meditacija. Išao sam kod Maja da me nauči. Išli smo cijela porodica, Aleksandra, Bianca i ja. Počeo sam to da radim zato što sam imao malo koncentracije, ali stalno je nešto. Uđem u studio, tata, telefon. I onda sam kao, čisto da mi se smire misli i upadilo je. Tako da, recimo, praktikujem da meditiram pred set i budem u fokusu totalnom. Jednom, dva puta nedeljno idem da kupujem ploče. Kako se otvorila ta jedna dobra prodavnica ploča u Beogradu, to mi je must. Kao idem tamo i slušam. I onda se sve vezuje za muziku. Recimo, imam razne kanale za muziku koje dobijam i onda uvijek je selektovanje i uvijek je fazon. Sad ću da lupim jedan primjer. 300 pesama, od toga ide 150, pa 75 i onda to je proces da dođem do onoga što mi se najviše sviđa. Onda, kad imam vremena, volim i da pročitam knjigu, ali to je toliko postalo nemoguće. Što je više dece, manje vremena za čitanje. Da, da. Stara kineska poslovica. Da. Drugari me kritikuju da ne izlazim tako često kao pre. Brat, nije realno, mislim. Da. Naprimjer, Bianca je htjela da idemo u muzej, odemo u muzej, iako sam bio x puta kao narodni, ali nekako je sad tako ubrzano i da, nažalost, ne mogu postaviti koliko želim. Jel ti se čini da se brže živi, mislim, znam da se brže živi, nego da li imaš subjektivni osjećaj da vreme brže prolazi nego što je to bilo nekada? Pa da, definitivno. Da li je to zbog nekih okolnosti životnih ili zbog naših godina? I godine, i obaveze, i nešto, mislim, ja sam u jednom istom lupu, i oduzimam mi dosta vremena, treba i koncentracije, i mislim, studio, da, mislim, to je, na primjer, to nisam rekao, mislim, meni je studio najviše vremena, zapravo, ja budem i po 6-7 sati u studiju, kad mi daju, tako da, ako, recimo, ako nisam umoran i, ustajem, ujutru odvedem dete u školu, onda iskoristim to vreme dok se ne vrati iz škole. A recimo, može bude zeznato kad se vrate, onda ne mogu da uklopim, tako da. Viš, da, komedija je definitivno najbolji posao, ja samo idem i zajebam ljudi i to je to. To je strava, da. I to mogu da radim uvijek i svuda. I na više jezika, pravo. Definitivno, da. Kad smo kod toga imali najavu za tvoj nastup i onda kad se vratimo da ti najaviš svoj nastup još jednom i da tu završavamo, ako može. Može, može. I opet, Tech Time u Bali diskoteci sa Marko Nastićom. Tehnofenomen napravit će fantastičnu žurku. Ti još razmišljaš? Bolje ne, nemoj. Odameri ti, Bali. U senti. Dobro. Ja možda ponoviš ovo. Ja sam bio jedno, da ne lupim, jedno 5-7 godina reznito u ovom klubu. To je klub Bali u Senti. I to je nevjerovatno. Tu dolaze u autobusima, 1500-2000 ljudi. To je nevjerovatno. Ja nikad nisam, zapravo uvijek kao iz backstage uđem na stage, sviram i idem. I to je redko kao da uđem u masu. Jedan pa kad sam ušao, sam kao provalio kao da je pivo bilo tada, ne znam, 50 dinara, kao, znaš. Onda nije lošo. Da, i povedem ekipu iz Beograda i svi su kao, mi nemamo ovakav klub, jer je ono jak zvuk, svi vrište, kao. I onda se desila ova reklama i onda su kao ljudi uporno su me zezali, kao, a meni je ovo presimpatično. Kako nije, naravno. I uvijek sam komentarisao da vi provaljujete u onom čošku što je kako je lik vata ribu, ne znam što je vidio. Tako da, to su fine sećanja za taj klub. Moram da priznam da bih volao da ponovim, nisam bio 100 godina tamo. Evo, ako nas budu gledali, da eto im prilika te pozovu, da znaju da ćeš reći da. Inače, bio sam, u stvari, nisam bio u tom klubu, bio sam u drugom klubu i ovaj lik koji je radio reklamu me bukirao. Bukirao me za klub koji se zove Jail, kao. I kao, hoćeš da uđeš u VIP, a VIP je kao sa, rekao, neću. Zave se. Ne, kao Jail, kao ima rešetke. Ne, neka hvala. Ne znam da li imate ključ za posla, znaš, to je. Izvoli ponovi sve oko tvog retrospektakla, da ja nešto ne zaznam. Ovako, 22. april, Hangar Luke Beograd, 25 godina Marka Nastića, u spektakularnom back-to-back setu sa 50 gostiju. Dobrodošli. Marko, mnogo ti hvala što si bio moj gost. Ja uvek volim da smo se sreli pre 25 godina.
ja bih verovatno mislio da su tvoje ideje neostvarive. I onda mi je drago kada sretnem nekoga za koga znam sigurno da nije imao ogromnu podršku na početku, da vidim da slavi 25 godina. Hvala, to je stvarno velika stvar, čestitam ti na tome. Hvala. Pa nek traje dok ti ne dosadi. To je najbolje. Ostajte sa nama i posle reklama dolaze moji komičari, čisto da vidite kako izgledaju neuspešni ljudi. Ostanite sa nama. I onda ja moram plaćam tvoju kaznu da ti ne biš u zatvor. Znaš. Rečenicu koju bi rekao GPS, da ga je Vučić pravio. Produžite pravo, pa pitajte koga hoćete. Da li ja grešim? Rečenica koju bi rekao GPS, da ga je Vučić pravio. Precizirajte, Mušovića, Jaruga, Vrbanji ili Zubišta. Rečenicu koju bi Proleće reklo da može. E, ste vi sigurni da sam ja Proleće? Nešto mi ladno. Live in my hell, live in your ghost, live in your... I seem to get in a place where I belong. Don't wanna lose the time, lose the time to come. Whatever you say, it's alright. Whatever you do, it's alright. Dobro, nastavimo dalje. Komičari su došli u studio. Gospoda, dobro reče, dobrodošli. Dobro reče. Lepi ste kao i uvek. Nadam se da ćete biti zanimljivi. E sad. Pa od vas nam sve zavisi. Sve. Onda ništa. Ne znam da ste provalili. Ovaj vaš deo emisije je ključni. Jeste. I oni su rekli da će da gledaju kako vi prolazite i na osnovu toga produžavamo ili ne produžavamo ugovor.
Pa dobro, radit ćemo nešto. Ne, ja sam rekao, ja imam toliko poverenja u moje ljude da nemam nikakav problem s tim. Ko šiša mene kako ja radim, važno je samo oni kako su i to. Ma bit ću to verovatno. Jer tražili su se Điđa Smeje u emisiji, to ne verujem da je moguće. Ne, to je nemoguće, nemoguće. Da. Vidim da radiš na raspoloženju, sad si prešao u crno. Da. A čekaj, su rekli da se smijem na vaše fore ili na svoje? Ne, hteli su samo da se seksi smeškaš onako. A, zato što su mladi, lep, da budeš nasmijen. Kao neka lagana erotika, ali ne pretenciozno, razumiješ? Da, onaj McDonald's osmeh. Tako je, brete, tako je. Ne znam da li smeš da spominješ brendove. Kao i kavanja. Znaš, sad bi McDonald's mogu da te tuži za uvredu. Ili da plati reklamu. Rekao sam da su nasmijeni. I onda ja moram plaćam tvoju kaznu da ti ne biš u zatvor. Odradit ću ja u McDonald'su. U razviru. Opet rekao McDonald's. I onda će zatvorenici da ponude više da Điđa ipak uđe u zatvor. Da Điđa ostane. Oće sigurno. Oće sigurno. Ono što znamo 100% to je da Tamara neće platiti da ovo. A realno u Mitrovici ako leži može ga obilazi svaki dan. Realno da, ne mora da ga vadi napolje. Ja i oko ležim u Mitrovici. Ti si ovako u Mitrovici zaključan. To je to. Dobro. Gospodo, pre nego što pređemo na komediju, predlažem da vidimo rubriku Šta smo naučili prethodne nedelje. Da, u vreme svetske ekonomske krize propadaju mali privatni biznisi, pa tako i Milovo mesto predsednika Crne Gore. Da je Dragan Vučićević otpočeo šestomesečni trial period robije. Nije mu se dopalo, je. Da se predsednik Vučić na sajmu vina sastao sa premijerkom Italije, tako da ona sad zna da mamurluk može da se dobije i ako ne piješ. Da je Dragan Vučićević sam poslao Dragana Vučićevića u zatvor, što je dokaz da tog čoveka zaista baš niko ne voli. Da je predsednik Vučić spreman da plaća kazne građana Srbije, što posebno raduje Ivana Ivanovića i parking servis. Pa vidi, realno, kolika je sad kazna? 1800 dinara. Da, 1800 dinara. 900 ako se plati odmah. Jes, 8 dana. Sa izvršiteljima ne izađe preko 5000. Mi bi to kako znam. Ako je teo dao 200 soma za Dlja Vučićevića, što ne bi dao 2000 dinara za mene? E, ti možeš na njegovo parking mesto da se parkiraš sad. A, da. U, ne mogu, probao sam jedno, ima neki momke koji izađe odmah. A, izađe vam. Da, ima neki krupnih momaka tamo koji još nemaju razumevanja za šalu, znaš. Da. E, i dođeš i onda njima daš kazne, oni će mu odnuti da plati. Kaj, vidite, donao sam predsedniku samo kazne, ali molim vas da odmah plati da bi imao popust 50%. Da. Nek da bude 900, ne 1800. I nek požu treba registrujem auto, znaš. Predsednik bleju u pošti, ali se uplatim. Dobio sam pismo od generalnog direktora parking servisa, čovjek pita da li je sa mnom sve okej, pošto već 3 meseca nisam dobio kaznu za parking. Da sam počeo peške da idem šta se dešava. Budžetiraju, znaš, za sledeću godinu, pa što je, eto, sindikatu je jako bitno. To je bio redovan prihod, brat. Sindikatu je jako bitno zbog ovog letovanja u Čanje, znaš. Dobro, hoćemo da si igramo komedije, može? Ajde. Da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada... Bane unosi mikrofon! Bravo na tačku, nevjerovatno. Dobro, gospodo, igramo rečenicu koju bi rekao GPS, da ga je Vučić pravio. Dakle, šta bi rekao GPS da ga je Vučić pravio? Vozi preko ograničenja, platit ću ti ja kaznu. Krenite na istok, pa malo na zapad, pa na istok. Rečenica koju bi rekao GPS da ga je Vučić pravio? Za vreme žutih ste ovde morali levo. Produžite pravo, pa pitajte koga hoćete. Da li ja grešim? Na kružnom toku nema izlaza, ali daću sve od sebe. Rečenica koju bi rekao GPS da ga je Vučić pravio. Nakon 2, najviše 3 kilometra, stižete na odredište. Tišina tamo. Ugasite taj radio. Ako ti, stručnjak, misliš da može tu da, it's okay with me, što bi rekao Lord Palmerston. Rečenica koju bi rekao GPS da ga je Vučić pravio. Precizirajte, Mušovića, Jaruga, Vrbanji ili Zubišta. Nema stajanja, idemo napred. U kružnom toku izađite na drugi izlaz, jer to nam je jedini izlaz. Rečenica koju bi rekao GPS da ga je Vučić pravio.
Skrenite iz avenije Xi Jinpinga u bulevar Xi Jinpinga. Morate u Rikverc, 30 godina. Skrenite levo kod fabrike koju sam ja otvorio. Rečenica koju bi rekao GPS da ga je Vučić pravio. Eto, da se nismo odvojili, sada navigacija ne bi umela da kaže L i R. Šta je ovo? Ja ne znam kucat. Gde je drobnjak? Možda sam malo popio, ne mogu rečenicu da sastavim. Samo vozi pravo. Nas na ovom putu niko neće zaustaviti. Ćao, Anja, kako si? Kako ide? Rečenica koju bi rekao GPS da ga je Vučić pravio. Neću da ti kažem gde da skreneš. Eto, neću. Tebi sa N1 neću. Idemo još neku. To je to. Ok, dalje igramo rečenicu koju bi Proleće reklo da može. Može. Šta bi Proleće reklo da može? Ove godine nema alergije. Aprilililililililil. Moram da udarim neku hladnoću. Ne mogu više gledam prsluke preko majice kratkih rukava. Ma nema drame, ne kasnim. Navio sam lastavicu. Rečenice koje bi reklo Proleće da može. Izvoli, Johnny. E, ako ćete svi da se pobijete, da ne dolazim ja. Jesi skino zimske gume? Evo, deco, sad će smarači šipak da nam daju temu za pismeni Proleće je stiglo u naš kraj. Rečenice koje bi Proleće reklo da može? E pa, gospodo, ništa od žvakanja kašičice u kafiću i zevanja u miniću. To Proleće reci mami svojoj, ja sam drugi kvartal. Šta je bre ovo? Čije bre ovo sneg svuda bre? Rečenica koju bi reklo Proleće da može. Jeste gledali Game of Thrones? E pa, winter is coming. Je li rekao Vučić da će da bude hladno? Pa eto vam. E, ste vi sigurni da sam ja Proleće? Nešto mi ladno. Rečenica koju bi reklo Proleće da može. Ne, ne ličim ja na zimu, nego seljanka mene kopira. Evo, brate, ništa, odo da sletim bregi na rame. Šta sam ja, neko Proleće u menopauzi? Čas vrućina, čas hladno, bradavice ne osjećam. Rečenica koju bi reklo Proleće da može. Ma žao mi samo što izjava ovu šljivu da procveta. Dobro, imamo još neku. Imamo još neku, to je, smo gotovi. To je to, a? Da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada... Desi, poš. Bane, iznosi mikrofon! A mi gledamo rubriku Stigla me pošta, krećemo od mesta broj 5. Yay! Woohoo! Sve je super! Znam si taj poziv Kevi. E, izvini, bacio sam dete ovu gomilu lišća, ne znam tačno gde je. Dođi pomozi. Probat ćemo vilama da nađemo. Zapalite lišće. Izaći on sam ako zapalite lišće. Mesto broj 4. Jesus. Mesto broj 3. Ali na njega, znači. Hvala, prijatelju, hvala. Mesto broj 2.
Nemoj da u fazonu, nemoj da neko proba. Nemoj da nekom palo na pamet. Eventualno Ana sme da probajte to. Eventualno, da. Okay. Mesto broj 1. Ovo je dobro, ovo probajte kod kuće obavezno. One arm through there. That's it. Put your arm through. But put the elbow through. What is happening? Right, elbow right through. Now this one, exactly the same. Right, elbow right through. The elbow's through, yeah? Okay. Are you all ready for this? Oh. Pobednički video poslao je Damir Lura iz Beograda. On je dobio Ice for Sat, moj brato tetke. Ukoliko želite budite deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Ako ste gledali ovu epizodu bez muža, evo dobre ideje, šta možete da uradite. Obavezno. Ali samo kako da prodaš priču zašto da guraju laktove napolje? Šta vam kažeš? Sigurno da postoji neki ulaz. Pa, samo kažeš, da vidiš jednu foru. I ako te voli muž, on će kaže, ajde da vidiš. Da, svaki muž će pristati na sve što mu žena kaže. To je opšte poznata stvar, mislim. Pa da, istorijska činjenica. Mada, teoretski gledano, može i muž ženi ovo da radi. Može. Samo nije toliko interesantno. Pa ne znam, može. Zavisi. Čak i zamišljam. Pa vidi, ne može zamišljati. Šta zamisliš, muža ili ženu? Muža ili ženu, to. Ne zamišljam batine koje dobijam posle. A to samo ako snimiš. A, da. Ali ako hoćeš, možemo mi da snimamo s prozora, brate, i da ona ni ne zna. Posleću za Ice for Sat. Da, pošalji nam za... Evo ti, odmah. Hvala svima što ste nas gledali. Ne zaboravite, braćo i sestre. Sami smo krivi za sve što nam se dešava. Laku noć, prijatno.